pre 6 godina smo postavili određene ciljeve, a to je da nikada više u Beogradu neće kasniti socijalna pomoć, da ćemo isplaćivati redovno sva davanja ka porodiljama i da ćemo izgraditi odgovoran sistem socijalne zaštite koji je uvek tu da pomogne svojim sugrađanima. U proteklom periodu ukupno smo renovirali i obnovili 31 objekat ustanova socijalne zaštite. Ukupno smo pokrenuli 15 novih prava i usluga koji direktno pomažu našim sugrađanima. Sada u Beogradu imate 44 prava i usluge. Od toga lične pratioce po prvi put, personalne asistente, pomoć u kući za decu sa smetnjama u razvoju i mnoge druge. To je politika Srpske napredne stranke. To je politika odgovornosti ka svojim sugrađanima, efikasnog sistema socijalne zaštite koji je uvek tu da pomogne kao onima kojima je pomoć najpotrebnija i da se svi zajedno borimo za bolju budućnost.